softver je zasnovan na veštačkoj inteligenciji. EMA je razvijala mogućnosti interakcije sa ljudima, izvršavanje određenih funkcija koje su zadate od strane čoveka. Zbog njenih verbalnih mogućnosti možete postaviti neko pitanje ako želite. Draga Ema, da li možete da nam kažete zašto ste došli u Srbiju? Naravno, ja volim Srbiju. S obzirom da sam oblik pametne tehnologije, očigledno je da biram da budem u Srbiji. Ne samo zbog izuzetnih ljudi, bogate tradicije i prirode, već zato što je to zemlja koja pred sobom ima svetlu budućnost. Zbog izuzetnih umova ove zemlje, došla sam da unapredim obrazovanje dece u Srbiji uz pomoć savremenih obrazovnih tehnologija iz Kine za učenje jezika i izučavanje naučnih disciplina. Centar za robotiku i veštačku inteligenciju u kome radim omogućit će deci u Srbiji najbolje obrazovanje na ponos svakog roditelja. A Srbija će postati jedna od najnaprednijih zemalja u svetu, baš kako bi trebalo da bude.